zvuči kao dečija igra, ali izazovi svakim novim minutom postaju sve teži. Fokusiraj se jer ti to možeš. Jeste čuli, poštovani gledalci, ma nema koga ja savjetujem, taj sigurno prolazi. Ljubav je najveći pokretač. Da li će pokrenuti sreću novih boraca, zaljubljenih parova, ili će atmosfera biti još dramatičnija? Podrška je uvek tu, ali problem je što minut nekada prekratko traje. Bez nerviranja tu su još dva života, a kada je vreme konačno pobeđeno, ljubav ponovo cveta. O, radovanje značilo, eto vidiš, mogu ja! Svako može, a da li će uspeti? Ujedinite spretnost, taktiku, brzinu, intuiciju i nadajte se da će vreme biti na vašoj strani. Minutu nije dovoljna samo sreća. Ne, ne. Potrebno je da posjedujete osobine pravog borca, da budete brzi, spretni, precizni, snažni, strpljivi i sve ostalo. Mislim, ako ovo nisu baš vaše najjače osobine, onda vam od koristi može biti i upornost ili dobra taktika. Do sada smo imali takmičare koji su uspeh postizali zahvaljujući danonoćnom vežbanju igara. Bilo je oni koji su imali sreće, takvih uvek ima. Bilo je i spretnih igrača, bilo je tu svega i svačega, bilo je zanimljivih situacija, bilo je gegova, a bilo je i van serijskih podviga. E, mene zanima kako će se stvari večeras odvijati i da li će konačno neko od naših takmičara uspeti da osvoji glavnu premiju u našem takmičenju u iznosu od 1.000.000 dinara. A večeras će naši takmičari ponovo nastupati sa nekim s kim su u bračnoj ili vanbračnoj, javnoj ili tajnoj, dugoj ili kratkoj, ozbiljnoj ili neozbiljnoj vezi. Pozdravimo jednim aplauzom Nevenu Vrcan i Vladimira Miočića! Dobro večer, Nevena! Dobro večer, Vladimire! Dobro večer! Dobrodošli u Savršen minut! Bolje vas naći. Bolje da te naši u savršenom minutu. Da se odmah upoznamo malo bolje na samom startu, Nevena Vrcan, je li tako? Yes. Dolazi nam odakle? Beograda. Godina, ne mora, šalim se. Nema veze, 26 godina, stidi mi se. Dobro, u redu, poštujem. E, po zanimanju? Diplomirani ekonomista. Znači, Dipl ECC. Yes. Ok, u redu. A, Vladimir? Ja, 29 godina iz Beograda, isto diplomirani inženjer organizacionih nauka. Fon. Fon, to. Tako, reci, da se razumemo. U redu. Znači, da pređemo na stvar, što bi se reklo. Šta vas zanima? Vas zanima da osvojite glavnu premiju, je li tako? Svakako. Tako je, da biste osvojili glavnu premiju, morate da prođete put od 10 koraka ili ti 10 igara na tom putu, je li tako? Svaka je teža od one prethodne. Evo, kao što vidimo, to su ti nivoji. Najvažniji nivoji su prvi nivo, 5.000, to je zagarantovana suma, to vam više niko ne može oduzeti. Nakon toga idemo 2, 3, 4, pa peti nivo, 100.000 dinara, druga zagarantovana suma, pa 6, 7, 8, 400.000 dinara, treća zagarantovana suma. E, onda, kako dođete dotle, tu je već i milion blizu, smeši vam se sreća i tako dalje. Polako. Polako, da ne žurimo. Ali sigurno. Eto, to je ono što treba znati na samom početku. Naravno, nema odustajanja nakon što vidite uputstvo za sledeću igru. Ja sam vrlo strogi autoritativan, to ste sigurno primetili, a ponekad jedno zabagujem ako kad govorim. Autoritativan je trebalo da kažem. Dobro, u redu. Možemo da počnemo? Svakako. Odlično. Evo, svi su spremni sem voditelja, ali evo, i ja sam sada spreman i raspoložen da pogledamo uputstvo za prvu igru. Zvečka. Zvečka može zabavljati bebu satima. Naš takmičar ima 60 sekundi da se zabavi sa velikim zvečkama napravljenim od plastičnih flaša i bombona.
Obema rukama istovremeno, brzim učkanjem, potrebno je prebaciti sve bombone iz gornjih flaša u donje, vodeći računa o vremenu, ali i o tome da se bombone ne zaglave u uskom grliću flaše. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Pred Neverom i Vladimirom je prvi, nadamo se, savršen minut za njih večeras. Je li tako? Kako vam se čini ovaj zadatak? Izvodljiv. Ko će od vas dvoje da se uhvati u koštac ovim izazovom? Ja ću. Da probam za početak. Nek probi led. Da probim led. U redu, to je pošteno, džentlmenski. Imaš neku posebnu taktiku? Vidjet ćemo. Taktika je mućkaj, tresi, mućkaj, tresi. Dobro, mi ti želimo sreću, mi ćemo navijati za tebe tamo sa strane. Idemo, Nevena. Sreću, ajde. Vladimire! Hvala. Takmičarima su preostala tri života. Sekundi, stižeš sve. Čestitam, svaka čast. Hvala, hvala. Boga mi. Dođite ovdje, dođite ovdje. Da popričamo mi malo o ome što ste demonstrirali, ono što je Vladimir uradio. Za 20 sekundi sve si ti to protresao, kako treba. Trudio sam se. Trudio se, dobar je, malo dobar je. Malo sam pogledao, ocenio taktiku kako to treba, idemo. Samo se uključio, dobro, u redu. Ajde da vidimo, da provjerimo kako to izgledalo. Evo da vidiš, ti. Glej, pazi, to je taj hvat, znači, i onda tresi, tresi, mućkaj, mućkaj. Nisu se opirali bombone, izgledaj mi je prijelo. Ali, si, ja sam mislio da ću uzletiti u ovom trenutku. Šta si mislio, da? Da ću da uzletim. Da ćeš da uzletiš, pazi, da, mogla se desi. I evo radosti na licu, onda dotrčava i Nevena, pada jedan opasan poljubac. Nije baš filmski, malo je više od toga, ali to je u redu, što je primereno, kao što sam rekao, sve što ljudsko nije mi strano. Ovdje kod mene, da vam kažem, sve dozvoljeno. Odlično. Sve dozvoljeno. Mene sad zanima da pogledamo dok li ste vi stigli. Kao ne znamo. Prvi nivo, ste uspešno savladali. 5000 dinara je u vašem džepu. U redu, a mene zanima, koliko ste dugo vas dvoje zajedno? 4,5 godine. 4,5 godine? Da, sad će. Nije, nema još, ali sam što nije. Pa čekaj, ste se usaglasili, ali 4,5 ima ili ne? Pa sad će. Pa, još malo. Još malo. Da. Dobro, tu dobro, jel vi uopšte pamtite kad ste se smuvali? Otprilike. Dobro, da ne bude... Da... Ne, ima nedoumica pa. A, ima nedoumica? Ima. Bila je luda žurka i onda i tako dalje i tako dalje. Neki bi to rekli. Dobro, lepo. Ja mislim, pošto ja saznao iz proverenih izvora, naravno, da ste se upoznali na Beer Festu. Jesmo. To smo se upoznali. Ali nismo se iskonstatovali malte ne uopšte. Pa, zato što je bilo pivo u prvom planu nekako, logično. Ako je Beer Fest, nije bio Love Fest, jel tako? Pa nije. Tako, u redu, dobro. U svakom slučaju, ja vas sad pitam, jel idemo dalje? Idemo dalje. Idemo dalje. Dobro, idemo dalje da vidimo uputstvo za sljedeću igru. Palacanje. Palac na ruci je sa svojim mišićima preko koristan i funkcionalan prst. Za majstorisanje, pisanje, čak i bacanje čepova od flaše. U ovom zadatku, takmičar palcem pravi salto čepića poređenih po ivici stola, u cilju da makar jedan ubaci u čašu na centru. Vežbati u lokalnom kafiću. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Nevena i Vladimir na drugoj stepenici, na putu ka 1 milionu, jel tako? Tako je, na putu ka vrhu. Počeli ste vrlo ubedljivo, vrlo sigurno, vrlo dobro, a vidjet ćemo kako ćete nastaviti. Kako vam ovo izgleda, ova igra? Nismo je vežbali, ali izvodljivo, sve izvodljivo. Niste vežbali u kafiću za šankom? Nismo vežbali. Ok, ko od vas dvoje nastupa?
Dobitu kombinaciju nećemo menjati. Dobro, samo ja vas upozoravam. Tri igre za redom, može jedan, posle toga promena. Ali u redu, slažem se da je ovo posao za džentlmena. Vladimire, zauzmi svoju poziciju. Mi znamo gde je nama mesto. Srećno. Hvala. Preostala tri života. Igra počinje za 3, 2, 1. U ovom trenutku, osim bravo, Vladimire, ovo je neverovatno. Vidi se da mi idu ovo sa čepovima, piće. Pa vidi sam ti ide to, odlično. Čim sam te vidio, odmah sam te prepoznao, znaš. Ali moram ti kažem, ovog puta si nadmašio samog sebe. 10 sekundi ti je bilo dovoljno. Samo? Da, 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 da. Izgleda da smo te pocenili. Izgleda. Ništa, uzet ćemo to u obzir, razmislit ćemo i donećemo ovaj neke tu, neke odluke i neke promene ćemo uneti u raspored ovih sledećih igara. Da vidimo mi kako je ovo izgledalo. Glej, potpuno impresivno. Evo, tu je krenulo malo traljavo, dok nije ovaj našao pravu taktiku i namestio nišanske sprave. Evo ga, buć! Upada. To je to, to je to. I onda stiže glavni motivator, glavni motivator stiže, dodaje malo dopinga, jel tako? Kako da ne, ovdje. Kroz poljupce, što je dozvoljeno kod nas. To, poljupci kod mene u takmičenju nisu na listi zabranjenih supstanci i postupaka. Znači, može. Možete koliko hoćete, sve u redu, dobro. Ovo, ja ću vam kažem kad niste u kadru i tako dalje. Evo, sad niste bili, publika ništa nije videla, sve u redu, dobro, to je privilegija ovih u studiju da vide. E, a moja privilegija je da vam kažem da ste sada stigli do drugog nivoa na putu do 1 miliona. Imate osvojenih 10.000 dinara. Nije loše ovo, ako dobra motivacija za dalje. Odlična motivacija. Tako. A kad smo već kod tog pitanja dalje ili ne, evo, šta vi kažete, idemo dalje? Idemo dalje. Idemo dalje, normalno. Zašto odustajati na početku kad su... sa vama još uvijek ta tri života, je li tako? Nema razloga. Ovo ste sve rešili sveukupno za pola minuta ove prve dve igre. Dobro, u svakom slučaju, pravi je trenutak da pogledamo uputstvo za sledeći nivo. Obaranje s nogu. Laso se u stara vremena koristilo kao hvatač plena. U ovom zadatku takmičar jednom rukom vrti klupko vunice poput lasa. U cilju obaranja 3 od ukupno 5 limenki. Po 2 limenke su poređene u krug na različitim visinama i samo gornja mora biti oborena s nogu. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Nevena i Vladimir jedva čekaju da se bace na sledeći zadatak i da se uhvate u koštac sa trećim izazovom na putu ka 1 milionu. Zanimljiva igra. Totalno zanimljiva. Ko će se baciti na tu disciplinu? Ja. Konac. Rešila sam da se oprobam. Da se oprobaš u tome. Da. Dobro, nisi imala ta iskustva. Pa nisam još, ali... Dobro, u redu. Spremna? Jesam. Zauzmi svoju poziciju. Što ćemo učiniti i Vladimir i ja? Ajmo polako. Takmičarima su preostala 3 života. Ajmo. Još 50 sekundi. Još malo samo bliže.
Malo gore, malo gore. Malko gore. Ajmo opet. Bliže malo. Još. Malo bliže. 20. Malo gore, malo gore, malo gore, malo gore. Malko dole, malo dole. Ajmo dalje. Još 7 sekundi. Zadatak nije ispunjen. Takmičar gube jedan život. Ne, da nije ispunjen. Dobro si. Ovo je definitivno teže nego što deluje ovako na prvi pogled, jel' tako? Meni jest. Možda ja te potpuno razumem, da me... gledao sam i razmišljao šta bih ja radio na tvom mestu i nisam ništa smislio. Kažem, nemam nikakav savjet za tebe. Nisam ni ja vrlo očigledno. Evo da vidimo, evo, gledaj kako to izgledalo. Ja ne znam šta da mislim. Upa, ovo čak izgleda bolje iz ovog ugla, iz ove ptičije perspektive. Ali, ti si oborila, ali si oborila i ovu donju crvenu limenku. Znači, potrebna je velika preciznost. Na kraju je ispala iz kruga, nema veze. Sve su ispala. Sve, va dobro, to je u redu. E sad ovako, u ovom trenutku velika je dilema pred našim takmičarima. Šta učiniti, da li da Nevena pokuša još jednom ili Vladimir da preuzme palicu? Preuzeće Vladimir. Dobro, sudeći po tome kako je Vladimir nastupio u prve dve igre, ja očekujem da će ovo biti dobro ovog puta. Pa valjda će. Vidio sa strane kako izgleda, ali drugo je kad se gleda sa strane, drugo je kad se radi, jel' tako? Izuzetno. Izuzetno, dobro. Ja ti želim puno sreće, probaj pa neka bude uspešno. Nadam se. Ajde. Takmičari imaju još dva života. Popuštaj. Daleko si. Bravo, Mićo! Još 40, ajmo dalje. Popuštaj, paliti popuštaj, još. Paliti. Još. Paliti, paliti, još. Još malo. Ajde, 20. Još malo, još popuštaj. Još popuštaj, Mićo. Još. Blizu. Zadatak nije ispunjen. Takmičari gube jedan život. Ne vidim ga gde. Ne vidim gde. Ona prva je obećavala i bilo je još dosta vremena. Jeste. Ova druga te namučila, a kod ove treće bilo je kao kiša oko Kragujevca. Malo fali, tu je, mi sve mislimo, sad će, a ono ništa. Šta misliš da je problem? Nezgodno je mnogo, ne vidim tačno gde je klupka u odnosu na, evo, na limenke. Evo, sad ćeš da vidiš. Ovo si ti. Nema veze, super je. Koncentracija na nivou, evo, to je bio taj uspešan. Ovo je bio... Da Bog da ti svaki bio ovakav. E, ovaj te je namučio. I onda ovaj treći gde nisi mogao da proceniš. Pa mislim da najviše ti kod onog drugog falilo. Stao si negde na pola metra od njih i kao... I tu sam, vrtiš i sa drugim. Da, i tu si se ukopao. Šta ćete da uradite? Nastavljam. U redu. Mislim da će ovog puta biti uspešniji. Ja se nadam. Ja verujem da je oći. Evo, Vera je tu, ajde. Nade je tu, poljubci su tu. Vladimire, navali!
još samo jedan život. Igra počinje za 3, 2, 1... Još. Pola metra mi će. Blizu. Još 40 sekundi. Znači, kako je počelo, plašili smo se da će ovog puta se završi kako ne treba da se završi, ali onda se dogodio preokret pred kraj. Vladimir je ušao u pravi ritam, nije gubio veru, nije gubio nadu i strpljivo je čekao svoju šansu i negde tamo pred kraj ušao je u seriju pravih pogodaka, pravi u, naravno, sugestije svoje drage Nevene, a i uz publiku i njenu podršku. Evo, taj zagranje najbolje govori koliko emocija se skupilo u ovom trećem pokušaju koji je, hvala Bogu, bio uspešan. Možemo samo da konstatujemo, treći nivo je uspešno savladan. Konačno, 25.000 dinara imate u ovom trenutku. Jao, jao, Vladimire, spasioče jedan. Dobro, da vidimo sad šta nas sad zanima. Da li vas dvoje idete dalje? Šta ti kažeš? Šta kažeš? Hm? Idemo ili ne? Da se igramo? Neki viču ajde, ajde, neki kažu viču ajde. Kući, kući. Šta misle, dok vi razmišljate da vidimo šta misle ovaj vaši navijači, da uzmite mikrofon, da čujemo. Pa, kako da mu kažem, ovamo, onamo, on će to razumeti, ali i dalje. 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 Veoma dalje. Dobro. Izuzetno dalje, čak se više. Dobro, evo, poštujemo šta kažu ostali, šta kaže Nenad ili Tanja, neko od njih dvoje. Idite dalje, slobodno. Idite svojim putem. Da, da. Svojim putem ka milionu. Tako je. Dobro, da. Tanja se slaže? Definitivno. Ne. Ne, da idu dalje. A Šešće se dobio. Dobro, jednoglasno su vaši prijatelji odlučili da idete dalje, šta da vam radim. Ko da ih ne sluša? A šta vi kažete? Idemo dalje. Idete dalje? Idemo. Idemo dalje, dobro! Lepo, idemo dalje. Idemo dalje do uputstva za sledeću igru. Pravo na ruku. Evo još jedne zarazne igre za dosadan dan u kancelariji. Koristeći oštro oko i silu gravitacije, takmičar pušta disk sa visine od 1 metra na uspravno postavljenu olovku na podu. Zadatak je uspešno urađen ukoliko takmičar u roku od 60 sekundi makar jednom uspe da pogodi rupu na disku. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Nevena i Vladimir, samo kad su preživjeli prošlu prepreku, sad je siguran sam sve lakše. Evo, kad ste pogledali objašnjenje za ovu igru, šta ste pomislili? Nije toliko teško. Nije toliko teško. Posle onoga, samo nam skloni klupko samo i konopac, sve drugo može. U redu, ne znam, ovaj, jel bacate nekad oko diskove po kući? Ono, jel gađate olovku? Svaki dan, svaki dan. Jedno smo probali da uradimo. A probali ste? Jesmo, jedno kao vežba. I ko je bio uspešniji? Vladimir. Kao i do sad što je išlo. Da.
Pa dobro. I tad je bio uspešan. Ništa. Po pravilima imaš pravo i sad ovaj da put pokušaš. Imao si dva pokušaja na prošlom nivou. Ovo bi ti bio treći, tako da ako bude uspešan, onda na sledećem bi morala Nevena da uskoči. To je jasno? Svakako. Dobro, da dođemo do sledećeg prvog. Pa dobro, ja to već podrazumijem da će to kao biti u redu i tako dalje, malo vas bodrim. Dobro, Vladimire, zauzmi svoju poziciju, Nevena, idemo da navijamo tamo sa strane. Ono, počet sam pričam o sledećem nivou i tako dalje. Vidiš, predosetio sam, javlja mi se. Dobro si, predosetio. Pa eto, da, dobro. I moram priznati da su mi tvoji saveti puno pomogli. Jel' tako? Yes. Jeste čuli, poštovni gledalci? Ma nema koga ja savetujem, taj sigurno prolazi dalje i osvaja 50.000 dinara! Da vidimo kako je izgledalo to. Evo, pogledaj taj kratki, usporeni snimak. Ovo neće dugo trajati. Evo ga, priprema se čovjek, puf, to je to. Sve je objasnio u jednom pokušaju, gospodo, dame i ostala, deco. Ako budete uspešni na sledećem nivou, to što osvojite više vam niko ne može oduzeti. 100.000 je onda sigurno u džepu. E sad, nemate više rezervnih života, to je otežavajuća okolnost, i jedna olakšavajuća okolnost je da Nevena mora da igra sledeću igru. Vladimira olakšavajuća okolnost. Kako god, nema veze, ja sam to tako nazvao. Pa mi smo imali neki načelni dogovor pre nego što smo ikad počeli. Da. Ovo kao ako dođemo do 50.000 i nemamo ni jedan život, da ćemo da odustanemo. Dobro. Kao ako i bilo šta ispod bude, da ćemo da idemo dalje. Ali pošto ste skori, inače čuo sam da ste skori, to se predomislite, onda ćete možda i da se predomislite, a? Ne, nemojte posle ja da budem kriv. Evo ovako, da podelimo odgovornost. Prvo, vaši prijatelji, šta kažu? Šta kažete? Šta reći, šta savjetovati? Ja kažem da igrate. Dobro, dalje? Pa, ne bi ja sada da kvarim, ali, ne znam, vi odlučite stvarno, nemam pojem. Baš si im pomogao, ne, dobro, ne, u redu. Stvarno. U redu, šta kaže Nikola? Pa, ja bi da oni to batale. To je moje. Dobro, u redu. Ćemo da posliješ. U redu. A, da čujemo publiku! Boga mi, izgleda da su jači i glasni ovi koji smatraju da treba da se pozdravimo. Treba se pozdravimo. Kako ti kažeš da treba? Ali samo još jedan korak do 100.000, do zagarantovane sume. To smo se dogovorili i da se držimo dogovora. Držimo se dogovora. Držimo se dogovora. Dobro. Lepo je bilo družiti se sada. Bilo je izuzetno zadovoljstvo upoznati vas. Bili su to Nevena i Vladimir. Ja vam želim sve najbolje u životu i da uživate u nagradi, da je trošite u zdravlju i veselju. Dragi gledalci, za koji trenutak će sa mnom ovdje biti jedan interesantan par? Oni će zajedničkim snagama pokušati da osvoje glavnu premiju u takmičenju Savršen minut. Molim vas, pozdravite jednim aplauzom Branku Piščević i Nikolu Keserovića. Branka,
Nika, Nikola, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, dobrodošli. Hvala. Kakav je osjećaj? Zanimljiv. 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 Dobro, tek će da vam bude zanimljivo, obećavam u nastavku. Da se upoznamo. Branka Piščević iz... Beograda. Bavi se... Patronažna sestra u domu zdravlja. Bavi se i ronjenjem. O, pa lepo. Da. I ronjenjem na dah. Je. I ronjenjem na dah. Da. O, pa dobro, svaka čast. Evo, aplauz, to je oduševilo nekoga u publici izgleda. Nikola nam dolazi takođe iz Beograda. Tako je, Nikola nije tako zanimljiv kao Branka, ali trudim se. Malo. Dobro. Po zanimanju mašinski tehničar, a radim kao menadžer prodaje. Ono što je važno vama da znate, jeste da ćete imati 10 koraka na putu do 1 miliona. Važna stvar jeste da 3 igre za redom može igrati jedan, posle toga morate da se menjate i kada kažete idemo dalje i pogledate uputstvo, posle toga nema odustajanja dok ne odigrate igru. Ako se nesvestimo tako nešto. Ako se nesvestite, poliću vas kofom vode i nastavljamo dalje. Tako je, ja nikad ne odustajem. Mora emisija da se završi do kraja. Show must go on. E, da vidimo ovaj uputstvo za prvu igru. Ajde. Skok iz vazduha. Padobranci znaju tačno kada i gde skaču. Naš takmičar će vodeći loptu niz zategnuti kanap morati na određeno mesto da je ispusti kako bi ona upala u korpu. Tačnije u 3 korpe, jer je to uslov za srećno sletanje. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Branka i Nikola nalaze se pred prvim izazovom na svom putovanju ka 1 milionu. Kako vam izgleda ova igra? Zanimljivo. Zanimljivo. Pa izgleda, da ti kažem. Pa dobro. Neočekivano. Neočekivano. Dobro. Pa u skladu s tim, ko će od vas dvoje imati hrabrosti da se upusti u ovu avanturu? Pa ja kao pravi gentleman sam prepustio Branki da... Dobro, Branka, meni ostaje samo da ti poželim sreću, a gentleman i ja idemo da navijamo. Pa hajde. Preostala 3 života. Igra počinje za 3, 2, 1. Tako je. Još 40 sekundi. Imaš vremena još, polako. Yeah. Malo je kasnije, pusti samo. Još 20 sekundi. Imaš vremena. Tako je. Još 10 sekundi. Imaš 5, vremena. 2. Zadatak nije ispunjen. Takmičari gube jedan život. Što bi rekla jedna pesma, ej, Branka, Branka, Branka. Sve za malo. Ova treća te namučila korpa i nije bilo treće loptice u njoj, je li tako? Tako je. Šta da radimo, dešava se, ali ja predlažem da pogledamo ipak kako je to sve izgledalo, možda ćeš na osnovu snimka moći da zaključiš šta bi trebalo da promeniš u taktici. Vi kako mi pomno pratimo tamo sa strane. To putuje kao onoj najdalje, mislim da ovo onaj jeste, ovo onaj uspešan pokušaj. I ovde je bilo malo sreće, je li tako, ali to priznajemo, to je potpuno u redu. I ovde sad najbliže i ne, nikako. Da, ne možemo se oceniti uopšte gde je. Da li si shvatila gde je greška?
Otprilike. Otprilike. Yes. U redu, ajde to, čekaj sad, moram te pitam, jel ti pokušavaš ponovo ili prepuštaš? Da, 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 ponovo će. Branka. Da. Da sad Nikola klima glavom, neka pokuša ona još jednom da posle mogu da joj prebacujem, jel to? Naravno, pošto ću ja njemu prebacivati za kviz. u redu, dobro. Ništa, Branka, zauzmi svoju poziciju, mi znamo šta nam je činiti, Nikola. Zopola. Imaju još dva života. Igra počinje za 3, 2, 1. Tako je. Tako je. Sam polako. Tako je. To je ta dama, Branka Piščević, iz drugog pokušaja uspela je da smesti ove loptice u korpice. Jel tako, Nikola je ponosan na nju u ovom trenutku, a i razmišlja bolje ona nego ja. Dobro je što se ona mučila, muko moja, pređi na drugoga. Lepo, prvi nivo ste savladali, uspešno. Prva zagarantovana suma je kod vas, a da vidimo kako je to izgledalo, ti pobednički trenuci, da vidimo. Da sam rešila da ih ubacim sve. Kako se ovde namrštila, ovo je zapretila ovoj loptici, ima da upadneš u tu korpu, inače bit će svašta. Ovde mi probaš. Onda, onda ne, druga, je to bilo odmah za redom, jel da, tako? Ako se ne varam. Prva pa druga. I treća, fantastično. Sjajno, bilo je još i dovoljno vremena, evo tu je na kraju i pobednički zagrljaj, nagrada za Branku. Eto, a nagrada je i novčana na početku, evo počet sam da mucam, toliko sam uzbuđen zbog ove igre. 5000 dinara, prva zagarantovana suma, prvi korak na putu do 1.000.000 dinara. To ste savladali, sad vam to više niko ne može oduzeti, to je sad vaše, pazi, da ti kažem Branka, možete kući, ja sam upravo to hteo da vas pitam, jel vi hoćete... Evo razmišljam upravo da idemo kući, za osam. 5000 je 5000, jel tako? Dobro. Šta kažete, ne znam. Ne, šalim se. Ovaj. Idemo dalje, svakako. Idemo dalje. Da kažem, nemate ništa, nemate šta da izgubite. Nemo šta da izgubite, upravo koraku, to. Tako da oni odlučuju da idu dalje. Dobro, idu dalje, nose osmehe, dobro raspoloženje i još dva života. Jedan ste potrošili, a mi nećemo više trošimo vreme, nego ćemo da pogledamo uputstvo za sledeću igru. Magični ćilim. Aladinov magični ćilim je leteo. Takav bi našem takmičaru sigurno bio od koristi. Ipak u ovom izazovu on će morati sam da pokreće tepih. U sedećem položaju, sa rukama u vazduhu i stopalima isključivo na tepihu, takmičar mora da se kreće do cilja, zaobilazeći predmete na sceni. Aladin bi to preleteo za sekund. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Branka i Nikola pred drugim izazovom. Da li ste se uplašili? Ne. Zbog četki za WC šolju, ne znam šta ćemo da radimo zbog ovih četki. A ove četke za WC šolju, ne znam, ko od vas čisti kupatilo? Češće? Nema takvih ovde. Mi to unajmimo nekoga, dobro. Zato smo i došli sad da osimo neku nagradu i da onda možemo ponovo da unajmimo nekoga da nam čisti kupatilo, dobro, u redu. Lepi motivi. Nego me zanima, zbog ove vožnje, je li ti Branka, ko će Branka ili Nikola? Ne, Branka će, pošto Branka voli da vozi moj auto bez dozvole, tako da će me opet njoj prepustiti ovu igru. Znači, pošto vozi tvoj auto bez dozvole, onda može i ovaj tepik bez dozvole. Tako je, tako. Branka, znači ti ponovo. Ja, lukav je ovaj Nikola, lukav je. Njoj ostavljam ove lakše igre, ja ću ono teže. Dobro, ništa, Branka, onda lakše igra tebi. Navali, mi idemo tamo da navijamo. Takmičari imaju još dva života.
počinje za 3, 2, 1. Imaš vremena, imaš vremena. Imaš vremena, samo polako. Imaš još više od pola minuta. Ima. Pazi samo na noge, na... Imaš vremena, pazi na četku. Tako, tako, ajde. Da možeš kola da vođeš bez dozvole, možeš i ćilim, ajde. Ajde. To je to. To je to. Da bi si izgledao sve pare ovdje. Pa to je meni nešto. Izgleda da se isplatila ta vožnja bez dozvole. Po Zlatiboru to je bio dobar trening za ovo, zbog tih krivina, je li tako? Da, sad mogu i čilim da vozim. Pa da, sad može i čilim, evo, položila se za čilim, ovo je ne znam koja bi to bila kategorija, ovo je Č kategorija, vozačka Č kategorije. Dobro, da vidimo ovaj, kako je izgledala ova vožnja, sad ću da pogledaš. Mogu to zamisliti, ovdje su ulicu. Glej, dobra tehnika, pazi. Dobro, izbjegli smo ovdje prvu kapiju, druga. Da nismo merili brzinu. Ja sam mislio da mi zadnjica pala sa ćilima. Nije, to je samo tako subjektivni osjećaj. I lagana završnica. Da, evo, završnica, to je to, još malo. I evo ga! Da. Fantastično, i onda radost iz prvog pokušaja, drugi nivo. Su prešli naši takmičari, u stvari što pričam ja u množini, što naši takmičari, Branka rešila drugu prepreku. Uglavnom ja rešavam stvari. Kako? Uglavnom ja rešavam stvari u vezi. Pa eto, očigledno, tako nam deluje za sada. Drugi nivo ste rešili uspešno i osvojili 10.000 dinara. 10.000 dinara, to je drugi siguran korak na vašem putu ka 1.000.000. Nije loše, mene zanima, jel idete dalje? Da. Naravno. Ne zadovoljavate se? Ma kako? U redu, poštujem to. A onda moram da vas zamolim da pogledamo sada uputstvo za ono što vam predstoji. Trula trešnja. Na slot mašinama u kazinu tri trešnje donose novac. U ovoj igri one vise na kanapima. Isključivo korišćenjem svog daha, takmičar mora da zaljulja trešnju dovoljno jako i dugo da uspe da je ubaci u usta i pojede. Ovo mora biti postignuto 1, 2, 3 puta. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Branka i Nikola na stanici broj 3 na putovanju čija je krajnja destinacija 1.000.000 dinara. Dobro zvuči. Zbog toga smo i dolazili. Zbog toga? A nas, zašto? Kako ste ovo odlučno rekli? To sam rezao. Zbog toga smo i dolazili. Dobro. U redu. Ne znam da li si svesta, Nikola, da ti moraš da nastupiš u ovoj igri. Stvarno? Da. Zato što je Branka do sada nastupila 3 puta. Aha. 2 pokušaja na prvoj igri. Što se mora? Nije teško. Što se mora? Nije teško, naravno. Tako da Nikola će se suočiti s ovim slatkim izazovom. Hoćeš li moći? Potrudit ću se. Jesi li trenirao ovo? Svako kako večer. Ste trenirali? Sa trešnjom. Sa trešnjom, gađala se ga ti. Ajde, ulovi trešnju. Dobro, zauzmi svoju poziciju. Branka za promenu ide malo da navija i da gleda. Ajmo, Branka. Takmičari imaju još 2 života. Sekunda. Ale ja.
Tamo su nekad bile bombone, a sada znamo gde su, gde se nalaze. Ovo radovanje značilo, eto vidiš, mogu ja, mogu i ja. Sad će ona tri po pet, ja jednu. Aha, idemo tri po jednu, to je vaša taktika. Odlično, umorio sam se kao, tri bombone, čak i sad dok stvarim to i tako dalje. Da vidimo mi kako izgledalo, pre svega Nikolu verovatno zanima. Jo, bože. Pogledaj. Nije problem, dobit ćeš ovo za uspomenu, ovaj snimak, ako želiš. Evo, op, iz drugog pokušaja. Da, zver se tu razgoropadila. Pazi se da ovo. Što, pogledaj Nikola, što... Gledat ću kući, u samu sobi. Kod kuće, samu sobi, dobro. U redu. Eto, to je bio taj uspešni pokušaj na trećem nivou. Iz prve je potamanio sve bombone. Nikola, svaka čast. I to vam je donelo 25.000 dinara, to je treći uspešan korak na putu do 1 miliona. Još samo sedam. Još samo sedam koraka i to je to. Ništa lakše. Ništa lakše, ništa lakše. Imate još dva života na raspolaganju, dobro raspoloženje, odličnu publiku, fenomenalnog voditelja. Šta vam više treba? Ništa vam više ne treba, osim da odlučite je li jete dalje. Naravno. To ne dolazi u pitanje uopšte. To ne dolazi u pitanje. Odlično, odlično. To mi se dopada, dopada se i publici. A ja se nadam da će se vama dopasti uputstvo za sledeću igru. Let papira. U ovom zadatku takmičar će koristiti rastegnutu gumicu na nogama stolice kao praćku. Zatim će njome pokušati da presavijenim papirom gađa sto na udaljenosti od 3,5 metra. Cilj je da papir makar jednom ne preleti ili promaši sto, već se zadrži na njegovoj površini. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Branka i Nikola, četvrti put! Četvrti izazov. Vidjet ćemo kako će se snaći, kako vam ovo sad deluje. Koliki sto. Ja ne vidim šta je ovde problematično i teško, tako? Šta ćemo imamo? Nemojte to šta ćemo imamo, taj pristup, nego pristup. Ma da, to ćemo odmah mi iz prve, jel tako? Pazi, teorijski možeš iz prvog hitca to da rešiš. Pa da, to i planiram. To i planiraš. Pošto sam ja prijatelj na sebe odgovoran. Ti ćeš. A, sad si me prijatno iznenadio. Molim vas, jedan aplauz za Nikolu, znači... Sad nije više 3 po 1, nego 2-2. Dobro, vidjet ćemo u nastavku. Nikola, zauzmi svoju poziciju. Idemo, Branka! Imaju još dva života. Igra počinje za 3, 2, 1. Nije baš iz prvog pokušaja, ali iz trećeg, jel tako? Bio je treći. Dobro, u ostalom, hajde mi to da proverimo. Dođite ovde, malo da bolje vidimo odavde šta se to dešavalo i kako je to izgledalo. Evo ga, priprema se, prvi je bio za malo, pogodio nešto sto krznoga, čini mi se. Da, ovo je koji? Drugi čošak, da. Da, ovo nije krzno. Kao izvalio sam te, kao. To je taj, da, evo ga. Boga mi, Nikola, četvrti izazov koji si savladao, to je 50.000 dinara za vas dvoje. Boga mi, ovo su sad već ozbiljne cifre
ja zato moram sasvim ozbiljno da vam postavim jedno pitanje. Da li vas dvoje nastavljate svoj put ka jednom milionu? Svašta. Imate još dva života, da, zamolit ću ove negativce iz publike da ćute. Šta ne? Čekaj, pusti ljude da razmisle, da odluče. Evo, dok vi razmišljate, ja ću pitam vaše navijače, šta vi kažete? Da, naravno. Vanja kaže da, Nedeljko kaže... Pa žao mi je publike, ali ovdje je zanimljivo, još malo bar. Dobro, Nedeljko mi znači još malo. A, Sanja? Idemo, naravno. Naravno. Dalje. Dopada mi se vaš pristup, bravo navijači. E sad, sad je odluka ipak na vama. Znači imate još dva života, imate 50.000 trenutno. Imate samo jedan korak do 100.000 i zagarantovane sume, druge zagarantovane sume. Da. To je jedan mali korak, ali teško je odlučiti se za njega. Nije. Ja sam sve... Ne. Nije. Mi smo već odlučili. A šta? Idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje, poštovani gledalci. Idemo dalje i do ovog trenutka na uputstvo za sljedeću igru. Jajopret. Zbog svog specifičnog oblika, jaje je teško držati u nepomičnom položaju na tvrdoj podlozi. Takmičar u ovoj igri mora pažljivo da kontroliše kretanje jajeta na velikom ravnom tanjiru, tako da ono svojim okretanjem na svoju površinu zalepi nalepnice sa ivica tanjira. Tanjir se drži u jednoj ruci. Padanje jajeta neće napraviti samo nered, već i gubitak života. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Branka i Nikola na petom nivou, borba za drugu zagarantovanu sumu u iznosu od 100.000 dinara, je li tako? Tako je. Hajde. Odlučni da im uspe iz prve, što bi se reklo. Ja. Je li tako? Vidjet ćemo. Vidjet ćete. Pokušat ćemo. Pokušat ćemo, stvari, da. Dobro. Ko će pokušati? Pošto pa, nećete moći zajedno da pokušati. Ovo je ovaj više ženski posao. Jaja, ženski daske posao. I to, da. Tako da... Ne znam čemu priča uopšte. Da, znači to, kuhinja ne ulazi ni jedno ni drugo. Ne, ulazimo red. Zajedno. Ulazimo zajedno da jedemo. Ovaj, da, da pojedemo to što je neko napravio. Dobro, tako da u redu. Znači, Branka. Tako je. Nemoj posle nikoga da bude ako Branka nešto malo zezne, da bude no i to. A? Neće. Uspeće iz prve. Dobro, Branka, čuo sam. Baš mi drago što veruju od mene. Ponavljaj u sebi, uspeću iz prve. A ti ponavljaj, Nikola, odoh da navijam. Pratim Srđana. Takmičari imaju još dva života. Tako je. Samo mirno. Vremena ima, još 40 sekundi. Tako je! Svaka čast, to je ta devojka, Branka Piščević, svaka čast, fantastična tehnika, kontrola, loptice, da ne kažem, jajeta, i evo ga, to je to. Zadatak ispunjen u potpunosti, tri nalepnice su tu, jaje vraćamo na bezbedno mesto, u redu, dobro je, peti nivo ste uspešno savladali i ja moram da vam saopštim ovog trenutka, imate sigurni 100.000 dinara! Još malo je to. 100.000 dinara! Evo, da vidimo kako je to izgledalo. Gledaj, Branka, i divi se samo i sebi. Gledaj, kakva kontrola. Da si smirila baš. Pa ja mislim da bi ti i ovaj, najveštiji konobari pozavideli na ovom balansu. Mogla si mi na prsto da ga vratim. Fantastično. Gledaj. To... Ta prva dva su me fascinirala, to si za čas uradila, onda ovaj treći... A bilo mi je nezgodno da okrenem jaje na drugu stranu. Da. Ne, brinuo sam kod ovog trećeg da tu ne šali, to je bilo sjajno.
i potpuno si oduševila Nikolu. On je rekao u jednoj igri ranije da hoće da se dokaže tebi, ali ne vredi, ti se taman dokažeš. Znaš, ti jedan korak, ona dva. Mora da ti pokaže da je ona kao jača i tako dalje. On nema veze što te briga, ću ti dok osvajate lovu, sve u redu. Dobro, u svakom slučaju, eto vas na drugoj zagarantovanoj sumi, to je jedan lep osjećaj, potpuno rasterećenje. Sigurno odlazite kući sa bar 100.000 dinara, a možda i sa više, to zavisi od vas. Ja vas pitam u ovom trenutku, da li idemo dalje? Naravno. Naravno, naravno idemo dalje, nemate šta da izgubite. Ali mi nemamo šta da izgubimo ako pogledamo uputstvo za šestu igru. Gađaj pravo. U američkom fudbalu preciznost je od velike važnosti. Tako je i u sledećoj igri. Koristeći zamah jednog prsta, takmičar mora da baci dva kartonska trougla u posudu, tako da ne poruši čaše koje su poređene sa strane. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Pomislili su Branka i Nikola, eto, sad smo osvojili 100.000, druga zagarantovana suma, sad možemo da uživamo kad ono šesti izazov koji deluje ovako prilično ozbiljno. Ne znam kako to vama ovo izgleda. Preozbiljno. Dobro, sad ne možete da odustanete, kasno je, eto, pogledali ste, navukao sam vas da pogledate. Dobro, ništa ne gubite. Ne, ništa ne gubimo, da. Tako je, upravo tako. Ovo, imate na raspolaganju dva života, znači dva pokušaja. Ko će probati prvi? Gentleman će sad. A pa je, ne, ali znaš kad se on javlja? Sad kad nije pritisak. Kao, love u džepu, sigurica, ajde ja da probam da se upiše da smo 3-3. U redu, Nikola. To smo onih para da ne bi delili posle. Tako je to, pola-pola na ravne časti. U redu, Nikola, navali. Idemo, Branka. Idemo. Imaju još dva života. Igra počinje za 3, 2, 1. Demo u čaše. Prvo pa muško, slaži. Imaš još 50 sekundi, ništa strašno. Ne stoji ti prva. Samo čaša lepo na prvoj. Koja? Druga čaša na prvoj ne stoji lepo. Tako. To. 40 sekundi još. Stižeš sve, ništa strašno. Polako samo. Polako. Imaš vremena, ajde. 30 još sekundi, 30. Ajde. Još 30. Ajde. 25. Odlično, ajde. Predlažem ti da se vratiš, da i da pokušaš još jednom. Nemoj samo mnogo jako. 17 sekundi. 15. 10. 10, ajmo. Malo 5. Samo jače. Bravo, ajde još jedno samo, još samo jedno, ajde. Lupala mi je. Zaraz nije ispunjen. Takmičari gube jedan život. Nema veze. Za malo. Da mi se sam uvori, prvi čašu, da. 8 sekund otišao to. Nema veze. Dobro, evo, čujete! Možda ste vi pomislili da se predate, ali vam oni to neće dati. Ne. A neću vam ja dati. Ne može da se odustaje, evo, malo je falilo. Jedan je završio tamo gde treba. Izgubio si dosta mnogo vremena. Evo, da vidimo slaganje, na čemu, da vidimo na čemu si izgubio najviše vremena. Gledaj. Ne, prvi, jel tako, to je bio prvi? Prvi, da. Prvo pa muško, pa da, to sam i rekao ostalo. Ponavljam se. Eto, i onda si srušio, onda ti je trebalo puno vremena da namestiš što. Ali imao lepo, si svega nekih 20 sekundi za ove pokušaje, znaš. Ali znaš što je zanimljivo? Posle toga uopšte nije ni blizu bio toga dobro. Ne. Dobro, Nikola, sad si pokušao, video si o čemu se tu radi. Jel imaš ideju kako bi ponovo ili ćeš da prepustiš Branki? Ne, nastavljam, ja imam novu taktiku. Imaš novu taktiku? Tako je. Odlično, mi se dopada ovo, obećava. Nova taktika. Pa ništa, demonstriraj, mi ćemo da navijamo. Hajmo, Branka. Takmičari imaju još samo jedan život.
Baš mi se duri čaša ovako. Dobro je, ajde. Još 45. Ne! Slaži, 40 slaži, sekundi. Slaži, ajde, slaži, imaš vremena, ajde. Još 30 sekundi, bit će vremena, bit će vremena za pokušaj. Ajde. Još 20. Ajde, imaš vremena. Bar za dva pokušaja. Imaćeš sigurno, ajde. 15, 14. Ajde. 10. Neće doći. Zadatak nije ispunjen. Takmičari gube jedan život. Da vam kažem nešto. Bili ste sjajni. Bili ste sjajni. Pet nivoa ste prošli uspešno, osvojili 100.000 dinara. Druga zagarantovana suma. Ova prepreka je definitivno bila nepremostiva za vas. I moram da priznam, bila je veoma teška. Yes. Mislim, mene zanima na što ćete potrošiti novac, ako nije tajna. Možda neko putovanje. Putovanje? Da. Odličan izbor, ja vam želim lep provod. Hvala. Uspešno ronjenje u svakom slučaju. Bilo je divno družiti se sa vama. Hvala vam još jednom. Vidimo se. Bili su to Branka i Nikola. Dragi gledalci, za koji trenutak meni stiže društvo u vidu jednog para? Molim vas, pripremite vaše dlanove, što ste već učinili. Nastavite ovaj aplauz za Milicu Mitrić i Miroslava Marasijevića! Milice! Dobro večer! Dobro večer, Miroslava, dobro večer! Dobrodošli u savršen minut! Stanite ovdje da vas bolje vidim, molim vas. Odgovara ovako. Tako je, odlično, tako je. Da se upoznamo malo bolje. Milica Mitrić. Iz Zemuna. Iz Zemuna, Munze Konza. Yes. Dobro, znači Zemunci napadaju u redu po obrazovanju. Evo Zemunci, Zemunci izgleda. Kakva podrška stiže, dobro. Svuda vas ima, ono, ko Grka po svetu, je li tako? Taj fazon, dobro. Bavim se manekenstvom i držim kozmetički salon. A, imaš godina? 23. Svaka čast, 23 godine, samostalna devojka, u slobodno vreme manekenstvo, a ono što je sigurna priča, kozmetički salon. Odlično, to poštujem, to cenim, na više frontova, jel tako? Tako je. Da, a usput ima vremena i za svog dečka, Miroslava. Naravno. Jel tako? Tako. Miroslav nam dolazi odakle? Zemun. Isto, moro, dakle drugo. Pa zar ima nešto drugo? Jel ima neka druga galaksija osim Zemunske? Ima. Ima. Ali se ne zna. da, to. Ali nije bitna. Kao. Nije bitna. Da, to se ne računa. Nego, zanima me, ti si po obrazovanju, šta? Završi ekonomsku školu u srednju. Čime se baviš? Privatnik. Privatnu firmu imam, preradu mesa i brze hrane, neke porodične biznis. To mi se dopada, dobar biznis. Može da sradiš, slobodno. Dobar biznis, pričat ćemo o tome malo kasnije. Vas dvoje ste koliko dugo zajedno? Četiri godine, tačno. Četiri Juč. Godine? Da. Jedan olimpijski ciklus. Tako, recimo. To je lepo. Četiri godine, fino, to mi se dopada. E, a da li imate navijače večeras? Naravno. Normalno da imamo navijače. Da upoznamo mi te navijače, da vidimo ko je to. Dobroveče, ja sam Sandra Milicina i Mimijeva drugarica. Gospodin je? Dobroveče, ja sam Milan, Mimijevi Milicin drug, tako ukrat. Lepo. I Sandrin drug, pretpostavljam. Sandrin drug. To nam je zajedničko, eto, dobro. A na poziciji broj 3. Dobroveče, ja sam Marija, Milicina Snaja. Milicina Snaja, Marija, svaka čast. Znači, pa vi ste ozbiljne snage doveli ovde. I Snaju čak, pa ovo je fenomenalno. Znači, vi ste sa velikim ambicijama stigli u našu emisiju. Uvek. E, odmah da vam kažem ovako, šta vas čeka? Čeka vas 10 koraka na putu do 1 miliona. Svaka igra je teža od one prethodne. Važni nivoi za vas su 1., 5. i 8. nivo. To su 3 zagarantovane sume koje se tu nalaze. 3 igre u nizu može da odigra jedan od vas. Posle toga morate se zamenite.
I to je to za sada što je važno da znate, a mislim da je najvažnije od svega da znate šta vas čeka u prvoj igri. Ajde, da pogledamo. Skakavac. U ovoj igri takmičar se susreće sa ping-pong lopticama i tanjirima. Bacanjem u jedan tanjir, loptica mora da se odbije u pravcu drugog, tako da nakon drugog odbijanja upadne u posudu između. Tanjiri su pod uglom od 70 stepeni i dovoljan je jedan pogodak za savršen minut. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Milica i Miroslav započinju svoj pohod ka jednom milionu. Kako vam se čini ovaj prvi zadatak? Mora da se počne od nekud. Mora od nečega da se počne. A prvi korak najteži uvijek. E, dopada mi se ovaj stav, znači oprezno, umereno, je li tako? Ko će od vas dvoje da se uhvati u koštac? Evo ja, ovaj da probijem ovaj. Pošteno, džentlmenski, korektno, maksimalno, brate, zemunski i sve to. Tebra. Tebra i tako dalje. Ok, zauzmi svoju poziciju, spremi se, mi idemo tamo da navijamo. Preostala tri života. Igra počinje za 3, 2, 1. Hola. Još 29 sekundi. Prvi uspešan pokušaj za Miroslava. U jednom trenutku malo je delovalo kao bit će svašta, jel tako, bit će teško i napeto. Priznaj da si se uplašio u jednom trenutku. Jesam. Ja jesam, majke yes. moje. Ne znam gde da udaram još. Milica, ti? Ja sam mislila iskreno da neće proći. Da neće, ali iznenadio te Miroslav i savladao je prvu prepreku i osvojio 5000 dinara. Prva zagarantovana suma je tu. Dobro ste počeli. Probili ste led, to je najvažnije, a sad to kako izgledalo, pa možemo i da vidimo u ostalom, evo da proverimo. Da, mučio si se, ne znam da li je pitanje ugla pod kojim si bacao na ovaj prvi tanjer, ali slabo si pogađao ovaj drugi, jel tako? Da. Da, tu je nešto, tu je neki problem bio, ali na kraju, da li sreća, da li slučajnost, da li iznenada, neka veština koja se tu kod njega pojavila, veština, dobro. Malo traumatologije. I onda je to ušlo tamo gde treba. Mislim da je najvažnije od svega da ste sačuvali ove rezervne živote, je li tako? Da. Da, pa nešto mi ne dobijete, nešto ste potpuno onako, ono, nezainteresovani. Ne, razmišljam sad kad je ovo bila prva, šta će druga da bude. Pa te pažljivo slušam između redova. Pa pazi, druga, čekaj prvo, nemoj razmišljaš, nemoj trčiš pred rudu, polako. Ne. Prvo da mi odgovoriš na pitanje jedno, vrlo teško. Jel idemo dalje? Naravno, uvek. Idemo dalje. Milice, idemo dalje. Naravno. Odlično, idemo dalje. E, sad, gledaj i razmišljaj šta te tamo dalje čeka. Karta vina. Varanje u kartama neće pomoći u izvršavanju ovog zadatka. Jednu kartu je potrebno postaviti preko čaše sa crnim vinom, tako da kad se ona okrene na opačke, zadrži vino i nakon puštanja karte. Čaše poređati da vise i trik ponoviti tri puta. Kartu vina molim. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Milica i Miroslav na drugom izazovu. Šta vi mislite, kako vam ovo izgleda? Pa mislim da nije puno teško. Da nije teško? Mislim da nije puno teško. Dobro, a šta kaže Miroslav? Pa mislim da nije baš lako.
Da nije baš lako. Pa što ona kaže da nije teško, neka izvoli da proba to uredi. Vidi, znači tako si se odlučio, pa, dobro. U redu, baš džentlmenski. Naravno. Da, jel misliš, draga, da ovo može, da je lako? Mislim, dragi, odlično, izvoli ti, probaj. To, da. Neću ja da pušam, evo, prepuštam tebi te lakše igre, da, jel da, tako? Da, naravno. Dobro, tu u redu. Tu sam da zalegnem za težu, nije problem. U redu, ne, fantastičan je, fantastičan. Proračuna ti, Luka, dobro, dobro. Sve sam shvatio. Ovo, Milice, zauzmi svoju poziciju. Miroslave, izvolite vamo u separe. Takmičarima su preostala tri života. Cijela karta nek ti bude lepa. Cijela. Joj, majko Bože. Obrni. Ne, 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 pada. Bravo, ljudi, bravo. Ovo moguće. Još 20 sekundi. Polako, polako, ne, ne, nemoj da se nerviraš, polako je. Dobre. Ima vremena još 10 dobre sekundi. Dobre. Stižeš. Nebitno, polako samo. Ćuti. Quiet, please. Da ja ne bih prolazio ispod njih, hajmo mi okolo na našu staru poziciju. Izvolite. To je ta devojka vešta sa čašama, vinom i kartama. Malo još napred za slučaj da se predomisle ove karte, da ne zaliju ovako leđa, jel tako, takmičarima. Milice, svaka čast. Ali nisam siguran da je bilo baš tako lako kao što pa si mislila. Pa nije bilo. Sad kad mi je ispala ova treća, malo sam se uplašila. Vidiš kako ali je lukav Miroslav, on je to predvideo. Ali ništa strašno, u svakom slučaju. Evo da vidimo kako je to izgledalo. Pazi sad. Evo, to je taj prvi. On je bio ovako uspešan. Majstorski si ovo izvela. Majestralno. Da, tu se obradovao već ovaj Miroslav. Krenuli su prvi aplauzi. Onda nastavio je u tom stilu, pošto si i ti nastavila ovaj, tako bez greške. Ovo je drugi nivo koji ste uspešno prešli i da vidimo kako to izgleda ovako. Znači, drugi nivo, donosi vam 10.000 dinara. Nije loše ovako za zagrevanje. Drugi siguran korak. Miroslav je isterao svoje. On se malo odmorio. Ti si imala priliku da se pokažeš i dokažeš ovako u javnosti. U redu, pametno, dobro mu je taktika. A ono što mene sad zanima, je li vas dvoje idete dalje? Naravno. Naravno, uvek. Uvek. Uvek, dobro, uvek idu dalje, pa pitaću vas ja to uvek, dobro. Idemo dalje, vidjet ćemo kad će to kad prestati. Potrebno, kad je potrebno. Dobro, dobro, evo, možda već sad, nakon što vidite uputstvo za sledeću igru. Mućka i kolo. Osam limenki je na stolu. U svakoj se nalazi različiti broj novčića. U rastućem nizu od 5 do 40. Koristeći metodu mućkanja i slušanja, takmičar mora da poređa limenke u vrstu. Od limenke sa najmanjim brojem novčića do one sa najvećim. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Milica i Miroslav su tako lagano i uspešno i lako stigli do treće stanice na svom putovanju do glavne premije u emisiji Savršen minut. Kako vam izgleda ovaj izazov? To ću ja da prepustim, Miros. Aha, to sve oko novca prepuštiš njemu. Da, jel tako? Bolje. Dobro. Bolje, bolje tako. Bolje. Ok, ništa, znači ti se baviš novcem. Jasno ti što treba da radiš. Da. Ok, prepuštam ti limenke, stani ovde, mućkaj, tresi, slušaj, procenjuj, a mi ćemo to sve da posmatramo. Ok. U redu, izvoli, srećno. Hvala. Takmičar
života. Igra počinje za 3, 2, 1... Imaš još vremena, to je to, to je to. Stop, vreme staje. U ovoj igri sam ja neka vrsta sudije. Moram da procenim da li je sve u redu. Kako ću to da procenim? Na dnu, ispod nalepnice, nalazi se broj. Evo, da proverimo prvu limenku šta kaže broj. Broj 5, to je u redu. Idemo dalje. Druga limenka. Ali ovo mi se baš opire, čekaj da imamo zašto. Ne, sve u redu. Broj 10, to je u redu. Rekli su da je po 5 dinara po jedna, a on ima po dinarcu. Idemo na sledeću. Broj 20. Zadatak nije ispunjen. Takmičari gube jedan život. Nažalost, Miroslave, ovaj pokušaj nije bio uspešan. Znači, sledeći put, polako, imao si još vremena, mućkaj, dobro procenjuj po zvuku, po težini ili ne znam čemu sve. Ne. Su samo iste novčanice unutra. To, je, to isti, mi je jako... A po eni, da, novčići. Da, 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 li 1, 2, 3, 5, 10. Da, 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 garantovano. To smo proverili sve sa Narodnom bankom Srbije, tako da nemaš brige, sve u redu. Okay. Mislim, na to bar možemo da utičemo, ako ne možemo na kurs, jel tako? Dobro, da vidimo, evo ga slow motion, da vidimo taj trenutak, gde si možda pogrešio, evo, kako on to krenuo, brzo, ko neki šibicar, da, a, evo je sad, ovde, evo, sad, sad ga ima, kao, kao, kao Jay, da, kao Jay, kao Jay, aha, sad ga ima, sad ga nema, sad ga, vidiš, sad ga ne vidiš, dobro, i to je to, eto, mislio je da završio. Eto, Miroslave, ovog puta nije bilo uspešno, mene zanima, jel ti nastavljaš ili će pokušati da, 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 ja. U ostalom, sad si trenirao, tako da... Ne, recimo da jesu. Da, trebalo bi da bude bolje u nastavku. Dobro, pa ništa. Ne, ne. Aha, ja ću. Ponudio si joj mogućnost, ali ne, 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 neće ona da ništa sa lovom da ima. Naravno što ne sitnom. Jel tako, dobro? Miroslave, zauzmi poziciju, više sreće ovog puta! Hvala. Imaju još dva života. Igra počinje za 3, 2, 1. Hvala. Još 40 sekundi. Još 25 sekundi. Jel to to? Svi moraju biti na podmetačima. Ima još 4 sekunde. 3, 2, 1. Stop. Ne može se provoditi. Sreća ako sam mogao, realno. Dobro, da vidimo. A to je pogodak. 5. To je pogodak. To sam i naučio. Da imamo dalje.
Sad sam postao grublji prema ovim naletnicama. 10 ili sam ovo već razradio? A, da, da. Dobro. Za sada je to sve u redu. Idemo dalje. 15. I to je u redu. Idemo dalje. Pazi, ako nastavimo ovako vešto, možda me pozovu iz Narodne banke. Možda ima tamo neko posao za mene. Dobro. Opa, 25. Aj, ne mogu da... 25 na poziciji... A ne može, Limenke, ne može. Limenke, ako piše 20. Takmičari gube jedan život. Počina problem. Evo da vidimo. Pa, šta vam doće? Evo, na 25-ici je 20, znači tu je bila ta pogrešna rokada. Hoćeš ti? Šta da radimo? Hoćeš ti ili ja ili Dinamo kuće? Miroslave, neka razmisli još malo, Milica. Hajde mi da pogledamo ovaj, taj snimak još jednom, da vidimo šta je sad. Gde je bio taj trenutak? Moram priznati da si delovao onako sigurno na početku. Ove prve dve si vrlo lako rešio i to je bilo tačno ispravno. I treća takođe, ali onda ovde na ovoj četvrtoj greška. To je taj, 25. Tu je bio problem. Da. Ništa, šta ćemo da radimo? Osim da vas podržimo jednim aplauzom za početak. Da li će to biti treća sreća u ovom slučaju, Miroslave? Trebalo bi. Šta kažeš? Nadam se, trebalo bi. Nadaš se. Dobro, pazi. Imaš sreće što je Milica uspešno odradila drugu igru, tako da ti imaš pravo ako želiš da pokušaš i ti treći put. Znam. Hoćeš to uraditi? Da, da, da. Dobro, znači Milica ništa. Milica ništa. I dalje joj ne dam da prelazi na novac. Ne, uporan sam, moram sam blizu. Ti je bolje poznaješ od nas. Tako da odluka je tvoja i izvoli, zauzmi svoju poziciju. Treća sreća. Evo sad malo dopinga od strane Milice. Takmičari imaju još samo jedan život. Još 30 sekundi. Proveri. Još 20. Još 15. Još 10 sekundi. Još 5 sekundi. 3, 2, dobro, tu je bio taj pokušaj, vreme je isteklo, izvini, i da vidimo, da vidimo. Prva kaže, tu i pogodim ponekad. Pet, eto. Evo, za one koji nisu videli, pet još jednom, dobro, to je u redu. Idemo dalje, idemo dalje, evo ga, 10, to je u redu. 15, sve u redu. 15. Dobro. Dobro. Ovo su mi problematiki. 20. Ovu prepreku si uspešno prebrodio ovog puta. Samo to da je u redu. Sada vidimo šta nas ovde čeka. Pazi. I ovo je u redu. Sad ćeš da vidiš kad odlepim. 25. I to je u redu. Idemo dalje. 30. 30. I to je u redu. 35. I to je u redu. I naravno, ne moramo ni da gledamo, ali možemo na kraju tu broj 40. Na poslednjem. Na poslednjem linci. Nema laži, nema prevare. Evo, to je to. Poslednja linka 40. I iz trećeg pokušaja uspeo je Miroslav.
pamtit ćeš ove libenke večno, ja mislim. Dobro. Sanjeće. Eto, uspeli ste na kraju da savladate u treću prepreku, ali da vidimo kako je to izgledalo. Da vidimo. Moramo da vidimo i taj uspešni kad smo gledali one neuspešne. Evo ga. To je ponovo on. Možemo, ako hoćeš, da ti narežemo ovde, da imaš da uspeh. Može, može. Taj razvojni put da Miroslava nekom... Manasijevića. Neuspeh, neuspeh i na kraju, da evo. Da pošle nekom scoutu da radi bispo Branko. Da, da, pa dobro, može, što da ne, što da ne. Evo, to si, tu si još merio na kraju ove dve, su te nešto mučile, ali i to si složio kako treba. Eto, bila sam u pravu. I to je na kraju bilo uspešno, dobro. Lepo, treći nivo, uspešno savladan. Milica je posmatrala sve vreme, strepila, ali sad je sve u redu, evo da vidimo. Treći korak na putu do jednog miliona ste načinili, 25.000 trenutno imate. Ono što mene u ovom trenutku zanima, nema više rezervnih šansi, da li idete dalje ili odustajete? Hoćete malo se konsultujete? Pa, može. Ja ću za to vreme da pitam vaše navijače što oni misle. Sandra, da te čujem. Idu dalje. Idu dalje. Dobro. Dalje da čujemo. Ja mislim da idu dalje, naravno što za onu melodiju malo pre što je išla. Kako god, ne znam, ja slabo čujem ovih dana. Da idu dalje. Da idu dalje. Da idu dalje. Dobro. Idi dalje. Vaši... Vaši navijači kažu da idete dalje. Idemo dalje. Ili idete dalje? Idemo dalje. Idemo dalje. Pa šta bude, neka bude. Dobro. Za početak ja znam šta će prvo biti. Biće uputstvo za upotrebu. Sledeći. Mehurić. U ovoj igri takmičar mora da napravi mehurić od sapuna i duvanjem dovede i provuče kroz obruč. Prejak vetar može raspršiti mehurić, a preslab spustiti na zemlju. Mehurić čitav mora proći kroz obruč da bi igra bila srećno završena. Neuspešno odrađen zadatak ili kršenje pravila igre mogu dovesti do eliminacije. Milica i Miroslav na četvrtom koraku na putu do jednog miliona. Ono što je jasno, jasno je da Milica mora da preuzme odgovornost u ovom trenutku, jer ti si imao tri nastupa za redom, limenke su te izmorile, tako da najbolje da tebe napraviš malu pauzu i da budeš malo navijač, jel tako? A Milica će morati se uhvati u koštac sa ovim balonima. Hoćeš li moći, Milice? Mislim da ću moći. Zauzmi svoju poziciju, a mi idemo da navijamo tamo, sa strane. Takmičari imaju još samo jedan život. Igra počinje za 3, 2, 1. Buš. Pa veliki taj. Taj, polako. Polako. Polomi. Pa du... Milice, lepo to umoči. Pa puca, šta da radi? Pazi, nemoj da prestupiš. To, to, to. Da, jaoj. A Duni u startu jače. Ne može. Još 18 sekundi. Ajde. Ajde! Pa Duni ga mi. Zadatak nije ispunjen. Tako će ti gube jedan život. Jao, šta reći u ovakvom trenutku, pokušala si, je li bilo bar zabavno? Pa jes. Ne, nije mi bilo ni zabavno, pustite me na miru, htela sam da prođem ovu igru. Ali nije velike balone pravi, zato mi je smetalo. Da su bili manji, možda bi mi bilo lakše. Jeste, da ti kažem, i da je Pera otišao pravo u policiju, svega ovog ne bi bilo. Da.
Dobro. Ali bilo je zanimljivo. Bilo je zanimljivo, ja moram da vas razočaram i da vam kažem da se vi vraćate ovim neuspehom na onu prvu zagarantovanu sumu od 5000 dinara. Moram da vas pitam kako ćete potrošiti. O, to je tajna. To je tajna, nema tajna. Tih 5000 dinara, to mora da se prosedla, da se napravi plan. Da, da, da. Kako ćete potrošiti? Ozbiljan ekonomista da napravi plan, tu da vidimo porez kako da izbegnemo sve. U redu, dobro, ništa, razmislite o tome, dobro. Lepo smo se zabavljali, igrali. Još jedan aplauz za naše takmičare. Ja vam želim sve najbolje. Hvala. Da čuvate vašu vezu, to je najvažnije, i da uživate u tome, a nekako ćete već smisliti kako ćete potržiti ovih 5000 dinara. Hvala Milice, hvala Miroslave, sve najbolje, bili su to Milica i Miroslav. Dragi gledalci, bilo je to još jedno izdanje emisije Savršen minut. Naši takmičari su dali sve od sebe, neki su bili manje, neki više uspešni. Ako vi mislite da možete bolje od njih, onda vam predlažem da pogledate na sajtu prve naše igre koje su vam dostupne, da trenirate vredno do sledeće subote, da se prijavite i da mi se ovde pridružite i da pokušate da doživite vaš savršen minut. Kao što sam rekao, do sledeće subote, laku noć i prijavite.